Doroti, bojim se da je Oz u velikoj nevolji. Čarobnjak iz Oza. Tužno je vreme nastupilo za zemlju Oz. Dorotin srećni povratak među Nupalenđane pokvarilo je saznanje da je zla veštica zapada prešla u Smaragdni grad i sve njegove stanovnike pretvorila u smaradne kipove. Doroti, Toto, Strašilo i limeni čovek i strašljivi lav hrabro su se uputili da nađu velikog čarobnjaka iz Oza. Našli su ga u tvrđavi Krcko Oraščić, ali niko nije znao da ih zla veštica vidi u svojoj kristalnoj kugli. Ubrzo je napala tvrđavu. A bila je to strašna bitka, ali s tugom moram reći, naši hrabri prijatelji loše su se proveli. Čarobnjaka je oduvao zli zapadni vetar. Strašilo, limeni čovek i strašljivi lav bili su onesposobljeni, a što je najgore, zla veštica je odletela sa sirotim Totom. Doroti je bila očajna. Spašavanje Smaradnog grada. Brzo ćemo te ponovo sastaviti, Strašilo. Hvala Boma. Bože, kakav sam haos napravio. Prvo sam izgubio Smaragdni grad, a sada je veštica odnela sirotog Totoa. Ni ja se nisam bolje pokazao. Žao mi je, Doroti, žao mi je. Ne plači, limeni, zarđaćeš. Mislim da tamo ima još slame. Teta Ema, teča Henry, šta da radim? Veštica je odnela Totoa, čarobnjak je otišao, čitav Oz je u strašnom haosu. Ne moraš ovde da ostaneš, znaš? Vrati se u Kanzas, a mi ćemo naći Totoa. Ma ne, hoću da ostanem. Kanzas će me čekati i kad zlu vešticu istaramo iz Oza, da? A tada ću se vratiti kući. Sigurna si? Jesam. Strašilo, jesi li dobro? Da, ponekad se samo tako raspadnem. Još jednu šansu, samo još jednu šansu. Umarširat ću Smaragdni grad i zloj veštici dati lekciju koju neće zaboraviti. Ali, valjda ne moram da idem sam. Potreban nam je čarobnjak i armija i bazuke i Glenda i... Samo smo mi potrebni. Ako verujemo, uspećemo. Imamo čarobnjakov ključ, sigurno je važan. Tako je, polazimo čim skinemo lepak sa Oraščića. Ako mi pomogneš, limeni, mislim da znam kako ćemo to uraditi. Eto. Lepak se valjda osušio. Budite mirni, generale. Boga mi. Uspeli ste! Odlična ideja! Fantastično, zapanjujuće. Veoma smo zahvalni, momče drago. U velikoj smo žurbi, generale, moramo odmah u Smaragdni grad. Svakako, devojčice draga. Zbogom! Zbogom! Samo napred, srećno!
Na, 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 na. Ukusno, ukusno, ukusno. Šteta što ti ne možeš da probaš. Fleka! Fleka na mojoj novoj uniformi! Jo, ti kuće! Sad ćeš da vidiš! Sad ćeš da vidiš! Gospodarice, vidite! Pogledajte, vidite! Ne sad, majmune! Da, lepa moja, dođi u Smaragdni grad po svog šugavog psa. Pregaču, učutkaj džokca. Da, sad ću da ga učutkam zauvek. Kad te lupim jedan put, znaš? Kasnije, obavesti sve da će Dorothy stići do mraka. Pripremit ćemo joj doček. Gadan doček. Baš će mrak kad stignemo u Smaragdni grad. O Bože, mislite li da će čarobnjak već biti tamo? Daće sve od sebe, ali bit će teško. Mislio sam da nikad neću pobeći tom vetru. Veoma sam zahvalan. Kogod da ste. Mi smo Jodlerovi, Hans i Gerta. Nisam se nadala da će nam se ukazati sreća da primimo velikog čarobnjaka u kuću. Volio bih da ostanem. Veoma lepo izgleda, ali moram da se nađem sa Dorothy u Smaragdnom gradu. Ali Ferita je još uvek napolju. Da, uporna napast. Izgleda da mi nema druge nego da ga izmorim. Smaragdni grad. Ni malo mi se ne sviđa. Nigde ne vidim čarobnjaka. Znam, ali ne možemo da čekamo, Toto je tamo. Moramo da uđemo u grad. Zaključano je. Limeni, ključ! Čarobnjak nam je dao ključ od grada. Nisam siguran, Dorothy. Ključ je mali zagatanac, osim toga suviše tiho. Možda je klopka. Strašilo je u pravu. Da, veštica zna da dolazimo. Od čega bi onda ključ mogao biti? Moramo da uđemo pre nego što veštica povredi Totoa. Neće. Prevarili smo vas. Na njih, hvatajte ih. Požuri, Dorothy. Požuri, brže. Ne, brže. Bežite. Bežite, sklonite Dorothy odavde. Hrabrost. On ima hrabrost. Lakše napraviti letiće kočije nego njima upravljati. Ne smeju da pobegnu. Brzo, Limeni, u zaklon! Razdvojite se! Ruke k sebi, vreća od lakava. Ja ću da te smoždim, znaš? Lavene! Okreni, Limeni! Gubim kontrolu! Srušit ćemo se! Cipelice! Dorothy, upotrebi cipelice! A šta? Pa kad ne znam kako?
Učini nešto, bilo šta. Dobro, dakle, molim vas, spustite nas nežno. Ovo će nas nežno spustiti. S mehaničke strane u velikoj smo nevolji. Pali su. Izgleda mi da ću dobiti novo unapređenje. Zapovedi krilatih majmuna. Ne, možda. General. Ja. Nosite lava veštici. Pa pazite moj rep, pazite rep, molim vas. Strašilo! Limeni! Strašilo! Limeni, jeste li dobro? Dobro smo, Dorothy. Jesmo li? Da, izgleda da i jesmo. Mnogo mi je žao. Izgleda da ne umem sa cipelicama. Nema veze, umećeš jednog dana. To, zalaj da vidim da si dobro. Ajde, kuće. Šta je ovo? Zarobio sam lava, gospodarice, uz veliko izlaganje opasnosti, znate. Budalo, šta će mi ta olinjala mačka? Ja sam olinjala mačka. Ja, kralj džungle, gospodar šume, sram vas bilo. Jao. A sad, gde je Dorothy? Dorothy, ja mislim da se srušila se jeste. Savršeno, a gde? Na zemlju, brate. Budalo! Kristalna kugla će mi reći gde je. Bestraga! Prokletinja je rekla svoje za danas. Aha, možda će mi lav ipak biti od koristi. Pogledaj ovamo, lave! Moja medalja za hrabrost. Tako je. Možda sam voljna da se trampim. Dovedi mi Dorothy i vratit ću ti hrabrost. Moja hrabrost. Ups! Pšt! Izvinjavam se. Kako ćemo ući unutra? Dajte mi minut. Preseći ću put. Ne, to ćete veštica. Sjeti se šta se dogodilo prošli put. Da bome. Dakle, Dorothy, a tvoje cipelice? Pokušat ću. Ne, riskantno je. Jedna greška i veštice će znati da smo mi tu. Strašilo, a ako nikad više ne vidimo Totoa i lava? Ja to ne bih podneo nikako. Zbog mene smo u nevolji. Kad bih mogao da smislim kako da se s nje izvučemo. Šta to bi? Brzo, sakrijmo se. Limen je zarđao. Hej, čarobnik nam je ipak dao ključ od grada. Od zadnje kapije. Tako si pametan. Strašilo ulje. Izvoli, Dorothy. Siroti Limen, evo. Hvala ti, Dorothy. Dobro, idemo. Uspeli smo. Pogledajte, ovo je užasno.
pretvoreni su u smaragd, svi. O, dođi mi da plačem. Nemoj da plačeš, ponovo ćeš zarđati. Ili ćeš napraviti poplavu, ej! To je... Šta? Imam ideju. To je moja ideja, zato ne može biti naročito dobra. Može, ti si najpametnije strašilo koje znam. I ja! Dakle, evo šta sam smislio. Odavde se čitav grad snabdeva vodom. Ako izvučemo neki ventil ovde, neku cev tamo, poplavit ćemo ceo grad. Voda, tako je. Veštica ne sme da se pokvasi. Morat će da ode, pa šta čekamo? Dakle, Lave, šta će biti? Tragaču, izbaci ga kroz prozor, počinje da me nervira. Jeste, i mene strašno nervira. Voda! Voda? Straža! Učinite nešto! Sprečite poplavu! Moja metla! Nećeš. Ne! Napred, daj sve najgore od sebe. Nikad neću izneveriti prijatelje, čak ni zbog svoje hrabrosti. Nikad. Tako. Tragaču! Na njega! Jao, ovo kučište opet me je ujelo! Jao! Toto, Lave! Jao, pusti me! Dođi, momče! O, Toto, moj Toto! Beži iz grada, veštice. Voda nadire sa svih strana, pogledaj. To je trik! Nećete poplaviti svoj voljeni smaragdni grad! Radije ćemo potopiti grad nego da ga tebi prepustimo, znaš? Gospodarice, majmuni i zli stražari beže! Ajde, dođi. Čik, ako smeš, ajde brči se malo, čekam te. Ne, ako želite, evo lepi moji! Odnosim ih i nikad ih nećete dobiti! Nikada! Tragaču! Jao, što ste teški, vaše zlokočanstvo! Još nije sve gotovo! Vratit ću se ja! Moja diploma! Moje srce! Moja hrabrost. Još moramo da razbijemo veštičinu čaroliju. To će obaviti samo jedno. Čarobnjak, ali on još nije došao. Ne, Lave, on misli na moje cipelice. Ne brini, pokušaj najbolje što možeš. O, molim vas, neka smaragdni grad bude ponovo onaj stari. Spaseni smo! Doroti nas! Bravo, Doroti! Ne, spaslo vas je strašilo, i limeni i lav. I Toto. Ura za strašilo! Učinio si to svojom pameću, strašilo. Ti svojim srcem, limeni. Ti hrabrošću, Lave, jel vidite? Čarobnjak je znao da može mirno da vam poveri smaragdni grad. Pa trebalo bi da proglasimo praznik u vašu čast. Da, rekao bih da smo pokazali veštici. Ura! Glenda! Čestitam, dragi naši junaci. Čitav Oz slavi vašu pobedu. A čarobnjak, jesi ga videla?
Ne, ali čujem da je sasvim bezbedan. I ako nema moć da ga vratim u Smaragdni grad, mogu da pomognem. Divna zvezda. Kao smaragd. Tako ćemo je nazvati, Smaragdna zvezda. Dokle god ona sija, znaćete da je čarobnjak živ i zdrav, a zla veštica neće moći da ga vidi u svojoj kristalnoj kugli, dok je čarobnjak u svom balonu. Hvala ti, Glenda. Sada je na nama da vratimo čarobnjaka i zlu vešticu i staramo iz Oza. Tako je, Doroti. Naći ćemo mi čarobnjaka. Mači kašalj dok kažeš piksla. Eto. Tekst prevela Svetlana Mitrović. Tekst interpretirali Vladan Savić, Tamara Pavlović, Dušica Sinobat i Dragan Vujić. Realizacija Danilo Vukotić. Tehnička obrada Umetnička radionica za pozorište, film, radio i televiziju Prizor. Distribucija Pro Vision.